Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Evo, imamo premijerno na kanalu unboxing Oskal Tiger 12. Nešto novo i na kanalu, a i kod nas. Ovo je podbrand kompanije Blackview. To je ona kompanija koja pravi uglavnom ona bauštala telefone. Evo pogledajte kutiju, kako lepo izgleda. Ovo je onako reljefno pod prstima. Tiger. Lepo piše. Lepa kutica. Onako poprilično teška. Evo ovako da vidimo specifikacije, šta kaže ovdje. Tiger 12, 678 Full HD plus IPS, 12 GB rama, 256 roma, lepo, 5000 mAh baterija. Kamera prednja 13 megapiksela, zadnja 64 plus VGA. Vrlo zanimljivo to plus VGA. Ajmo da ga opakujemo, da vidimo šta smo dobili. Inače, ova kompanija mi je poslala ovaj telefon na realnu recenziju. Evo u kutiji imamo vjerojatno kaljeno staklo ili neku foliju. Ja bih rekao da je ovo kaljeno staklo. Lepo. Mnogi danas izbacuju punjači. Pogledajte ovo šta smo dobili u kutiji. Evo ga, Tiger 12. Ajmo da vidimo šta još ima u kutiji. Evo, iglica za vađenje sima, silikonska maskica, mogu vam kažem da je baš lep. Evo, piše Oskal, crne boje, ja više volio da je plovidna, ali dobro. Ovo su uputstva, pogledajte, kabel, USB Type-C sa obe strane, lepo, to mi se sviđa. I evo ga punjač, onako izgledom podsjeća na Apple punjač. USB Type-C na njemu, jako zanimljivo. Ajmo da opakujemo telefon, da vidimo šta piše ovdje na ovoj foliji, isto koji na kutiji. Ajmo lepo da ga opakujemo, da vidimo kako izgleda. Samo trenutak. Znači, ova kompanija me je našla preko interneta, kontaktirala me i poslala mi ovaj telefon na recenziju. Mislim da sam to već rekao, tako da neću sada potrepam da lepim u foliju. Naravno da budem grublji. Evo. Wow, zanimljivo. Plastika, čitač otiskog prsta, taster za paljenje i gašenje, sve je to čvrsto, onako, veliki telefon, nema šta, lepo leži u ruci. Evo da skinemo i ovu foliju. Imamo vjerojatno zaštitnu foliju. Nadam se da neću skinem. Pa da, kad sam povukao noktom, krenuo sam da skidam i zaštitnu foliju, ovo je ispod. Morat ću da pokušam da izbijem ovaj vazduh što je ušao. To me malo nervira, stavit ću pauzu. Evo, nisam uspio da skinem. Nažalost, ova fabrička folija je bila očajno zalepljena i neki trun je ovdje bio, izgleda ispod, tako da poprilično je tanka, skinut ću je, bacit ću je, hvala Bogu pa su mi poslali ovo zaštitno staklo pa ću to da zalepim, tako da to ću kasnije da odredim. Ajde da ga upalimo da vidimo ima li života u njemu. Posle dužeg vremena, posle tako sjajnih i moćnih telefona koje sam imao, Pixela 9, Samsung S24 Ultra, Xiaomi 14T Pro, imao sam opasne telefone. Po prvi put posle ne znam koliko vremena mislio sam da više nikada neću snimati nijedan telefon sa IPS LCD ekranom. Evo, stigao mi je telefon koji ima upravo IPS LCD ekran, evo, kao što vidite, pogledajte, bezeli, brada dole,
Ajmo da ispreskačemo ovo, pa da uđemo u sistem. Telefon se upalio, potrlo je malo duže nego na ovim zverskim telefonima koje sam pominjao ranije, čisto da vam pokažem kako izgleda unutrašnjost tog telefona. U narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu, kao i svakom bit će pravi izazov posle takvih telefona koristiti neki skromniji mid-ranger, pogotovo sa IPS LCD ekranom. Evo da pogledate About Phone šta kaže Dock OS 4.0, znači to je njihov skin. Evo, 15,4 GB je zauzeto od 256. To ćemo da ostavimo za realnu recenziju. Evo da vidite šta imamo ovako unutra, baš me zanima da li ima nekog kineskog blotvera. Ovako na prvu, evo ima neki chilled mod, to ćemo da pogledamo. Ovako, prilično ja ne vidim nikakav blotver sem ovog Google-ovog. I to mi se baš sviđa, znači sem ovih Google-ovih aplikacija nema apsolutno ništa. Kao na Xiaomi telefonima gdje ima sve i svašta ubačeno. Od Netflixa do Spotify-a, Facebooka, raznih budalaština ovdje koliko vidim. Toga nema, tako da u narednih par dana dušu vadim u ovom telefonu. Vi napišite dole u komentarima šta bi voljeli da vam pokažem. Koristit ću ovaj telefon, trudit ću se kao primarni što duže budem mogao, pa u narednih par dana uradit ćemo realnu recenziju ovog telefona. Od vas zavisi da li će ova kompanija da mi šalje dalje telefone, zato ljudi lupite like, komentarišite, podelite ovaj video, znači što više budem imao pregleda na ovom videu, vjerojatno će kompanija i da mi pošalje najnoviji njihov model, pošto ovaj Tiger 12 nije njihov najnoviji model, trenutno ga nisu imali na stanju pa su mi poslali ovaj prethodni model. Tako da ljudi, šta vam kažem, vidimo se u realnoj recenziji i nekom live-u. Puno pozdrava od Startpija.